Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako vi sad reagujete kao jedan iskusan pozorišni čovjek kad ovako imate ovakvu vrstu najave, tu šta vam padne, ovako pokupi jedan voditelj i onda izruči ispred vas, ne bi li vas odobrovolio i odvorio za dobar razgovor? Ništa nisam čuo. Ništa? Ja mislim da je to i najbolje. Tako je. Sad kao... Često mi pričamo uz kafe ovako, da je bolje da ništa ni ne znamo, bilo bi nam lakše. Ovako kad se znamo... Ne, mora da se znamo. Nije tako. Ne. Ajmo odmah. Ne. Pa? Je li bolje da znamo sve ovo što znamo i što čitamo iz novine i šta to može da nam pomogne? Ne znamo uopšte ništa, u tome je stvar. Moramo da saznamo. Treba da znam novine. Vidite šta je to šareno. Danas jedno, sutra drugo, to nije nikakva ozbiljna informacija. Mora se... pratiti stvar, mora se analizirati, mora se razumjeti zašto je, kako i tako dalje. U tom smislu, mi danas živimo u svetu koji je natrpan propagandom, natrpan raznim interesima. Razni ljudi pričaju razne stvari zato što im je to zadatak ili zato što stvarno tako misle ili zato što misle da je za njih bolje da tako pričaju. Ali uglavnom malo ko vodi računa o ljudima koji slušaju. Zato, baš zbog ovih nijansi i zbog mere koje imate, moram da vas pitam. Često pričamo ovih dana o Kosovu. I prosto, ja kao voditelj ne znam apsolutno koju liniju i koju meru da zauzmem. Jer juče jedan naš gost kaže, ako pričate zbog njih dole, oni znaju svoju situaciju. Ako pričate zbog vas ovde, onda je to druga nijansa. Sa druge strane, ja također ne bih želeo da ostavim malodušan utisak da se samo brinemo o sebi i tako govorimo ovde, a opet bih hteo da ulijem poverenje i ljudima koji su dole da smo uz njih. Pre svega je pogrešno deliti njih dole i ovde. To je ista stvar, isti problem. Ništa, mi nismo u boljoj situaciji nego oni dole, niti su oni neka samostalna grupa koja će da ima neku sudbinu koja je odvojena od naše sudbine. Jasno. Mislim, mi prisustujemo trenutno... da tako kažem, to je sad moj stav o tome, tako ja vidim stvari, pristupujemo jednom raščišćavanju situacije. Raščišćavanje situacije govori o tome da se napuštaju neki neuspjeli projekti. Taj neuspjeli projekat je, na primjer, Briselski sporazum. Taj Briselski sporazum je ispunjen u svim onim delovima koji se odnose na ono što su obaveze Republike Srbije i ništa u onome što su obaveze privremenih institucija na Kosovu. Pošto je to jedna situacija u kojoj nije to spor između Kurtija, kako bi hteli da predstave, i Vučića, i ne znam, Srbije, i nekako... Nema, to je spor između Sjedinjenih Američkih Država, koji tamo imaju vojsku, koji drže vlast na Kosovu, i Evropske unije koja pokušava da nađe sebi posla u toj stvari. U jedno vreme se to posmatralo kao taj Briselski sporazum će dovesti do nekakvog rešenja koje će biti na obostranu korist, na jedno duže vreme odložit će nekakve moguće sukobe i tako dalje. Ispostavilo se da od toga nema ništa. I sada šta imamo? Srbi se povlače iz tih institucije gdje su pokazali dobru volju da sarađuju u tome da se nađe neko prihvatljivo rješenje za stanovništvo i albansko i srpsko dole. Povlače se iz policije, iz sudova, iz tužilaštva, iz svih institucija i tako dalje. S druge strane, Sjedinjene Američke Države preko svojih ambasadora, preko svojih predstavnika i tako dalje zahtevaju da se zajednica srpskih opština formira. Niko to ne radi. Mogu nešto da vas pitam? Sad meni apsolutno ovdje ništa nije jasno. Prvo, kad koristimo termin, raščišćava se situacija. Ako mi prisvojimo taj termin, onda će biti nešto bolje za nas. Ako kažemo raščišćava se. A meni se ne čini da ovdje to nekako ide ka nama pozitivno. Sa druge strane, ako kažete da je Amerika dole ta glavna koja vodi... Kako nije pozitivno? Pozitivno je čim se izlazi iz jedne laži. Iz jedne lažne situacije, ukoliko su stvari jasne, ukoliko su stvari na stolu, koliko mi možemo da kažemo vrlo prosto, mi smo uradili sve što treba, vi niste uradili ništa, izvolite, sad je na vama stvar, da omogućite da se tamo normalno živi, da ljudi se tamo ne maltretiraju, ne terorišu, ne primoravaju, da se iseljavaju, da beže i tako dalje. Ukoliko vi to niste u stanju,
Nemojte nas dovoditi situaciju da mi moramo da branimo te ljude od onoga što je očigledan teror i očigledan... I onda oni kažu ne smeju te tablice, da ne sme kažnjavanje, ne sme silo, morate do tada. Ovi kažu iz Evrope, a 24. februara bit će to, mislim, mora do tada se donese rešenje, oni će kao posredovati tom rešenju. Amerikanci kažu, ma kakav 29. februara, nema nikakvog datuma, nemojte uopšte davati rokove. Znači, mi prisustvujemo onome što od početka traje, a to je nadgornjavanje, kako bi se uličnim rečnikom reklo, između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, između Nemačke i Francuske s jedne strane, ovih ostalih koji tu sekundiraju nešto sa strane, to baš i oni se tu nešto mešaju. U stvari, vrlo je jasno da će ta stvar da se razreši na jednoj konferenciji do koje će doći sutra, preko sutra, kroz 3 mjeseca, kroz 3 godine, kroz 13 godina, bilo kada, gdje će sesti velike sile i doneti svoj dogovor o tome kako će se u ovom regionu uspostaviti neka vrsta ravnoteže gdje neće Sjedinjene Američke Države biti regionalni hegemon, što je njihova zapravo namjera, gdje Evropska unija ima samo šansu da tobož prima odavde zemlje, sve redom u Albaniju, Makedoniju, Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, što im Amerikanci neće nikad dozvoliti. Oni to smatraju svojom zonom, njima je jugoistok najvažnija stvar u Evropi. Oni odavde uvek kreću da kontrolišu Evropu i to su doktrine stare, to je Spajkmanova doktrina, znači Norveška tamo, Srbija ovde su tačke iz kojih Sjedinjene Američke Države jesu evropska sila. To da je njihova vojska u Nemačkoj je manje bitno od toga da su oni ovde. I naša igra u čitavoj toj stvari je ova koja je jedina moguća. Nahranimo zveri, sve velike sile hoće svoje, dajmo svima koliko treba, koliko možemo. A koliko možemo? Držimo se svoje nezavisnosti, držimo se svoje neutralnosti. Najpozitivnija stvar u ovom raščišćavanju, evo da završimo ovu priču, najpozitivnija stvar je jedna prosta činjenica. Uspeli smo da Sjedinjene Američke Države iznesu svoj plan Otvorenog Balkana i uspeli smo da se Rusi tome ne suprotstavljaju, naprotiv. Znači, svi podržavaju ono što je zajedničko tržište, zajednički život ovih balkanskih država i ono što je za nas najvažnije, to je da oni oko toga nemaju sukob, nego naprotiv, saglasni su da je to najbolje za sve ovdje. Za nas je to dovoljno. Ono što pokušava Nemačka, Francuska, Evropska unija sa konkurentskim projektom, berlinskim procesom, očigledno nema šanse. Očigledno ta stvar neće ići, ta stvar ne može. A ono što su Amerikanci napisali svojeručno, taj O'Brien, koji je vrlo važan čovjek tamo, on je napisao taj koncept Otvorenog Balkana. Iako se to kaže kao Vučićeva inicijativa, naša inicijativa, jeste, mi smo to stvar gurnuli i ona se kotrlja i ona je sve ozbiljnija, sve važnija i mi samo moramo da posmatramo kad će se tome priključiti. Crna Gora, Bosna i Hercegovina, ali u budućnosti i Kosovo, i Grčka, i Bugarska, i Rumunija. To je za nas ključno. To je veliko tržište, velika zajednica, pošto od Evropske unije očigledno nema ništa, iz dva razloga. Niti oni hoće da nas prime, niti Amerikanci hoće to da dopuste. Znači, ovdje će se stvarati jedna ekonomska zajednica koja ne mora da bude politička zajednica, koja ne mora da bude čak ni odbrambena, ni bezbednostna zajednica, ali je dovoljno da se uspostave komunikacije, grade se autoputevi, grade se pruge, rade se ostale stvari, živi se zajednički i to je u tom smislu raščišćavanje situacije. Odustajanje od besmislenih projekata koji ne funkcionišu, evo, 15 godina. Ali sve vreme nikako da apostrofirate taj i formalni pristup i odnos Srbija-Kosovo. Nema formalnog. Šta ima tu formalnog? To je naša teritorija koja je okupirana od strane jedne velike sile. Ali malo pre ste rekli kada se priključi i Kosovo. Ako je naša teritorija, ako smo se mi priključili, onda se priključuje i Kosovo. Pa da, pa jeste. Aha, dobro, to nisam razumio, zato pitam. Pa jeste, pa to je cijela priča. Znači, ako mi budemo Otvoreni Balkan doveli do onoga što je ishodište te stvari, imat ćemo ono što je bila Evropska unija na početku, to je Evropska ekonomska zajednica, zajedničko tržište. To je model koji će se ovdje primeniti i to je model koji je i onda primenjen
u organizaciji jednog poretka svetskog koji se zvao Pax Americana, posle američke i sovjetske okupacije Evrope, došlo se do toga da se formira jedna zajednica kroz tržište, prvo zajednice za ugalj i čelik, pa onda tržište, pa onda sve više i više. Do ove ambicije sada da se stvori jedna evropska država, pa čak i imperijalna sila koja ima svoju vojsku van svojih granica. Taj projekat je zaustavljen. To više ne može. Trenutno Amerikanci kontrolišu zapadnu Evropu, Rusi završavaju svoje poslove u istočnoj Evropi, a naše je da budemo pažljivi, koncentrisani i da gledamo šta je naš interes. A evo da vas pitam sam nešto, jer ja stalno tražim, jel može tu nešto dobro da bude za nas? Jel ima tu nečeg dobro? Već je dobro. Vi kažete da je već dobro. Već je dobro, zato što mi imamo trenutno neku vrstu konsenzusa između velikih sila, koje su u sukobu na sve strane, ali konsenzusa oko toga da ovde ne sme da dođe do sukoba, ratnih razaranja i ostalih stvari, jer ovo je suviše osetljiv prostor, to nije Ukrajina. Ukrajina je u tom smislu drugorazredna, ona je na granici s Rusijom. Rusija tamo ima svoje interese koje Amerikanci moraju da uvažavaju. To je prosto jasno. Oni mogu da vode jedan proksi, lažni rat, da slabe Rusiju, da joj nanose probleme, teškoće, ali da uđu u sukob oko toga, ne mogu. To nije njihova interesna zona. Iako oni tamo pokušavaju svašta. Međutim, ovo je ovde jedno mesto gde se od uvek meri ko, koliko i kako. Konačno, obnavlja se ono što je Jalta, znači 50-50, obnavljaju se sfere uticaja. Mi smo ušli ponovo u hladni rat. Ishod tog hladnog rata, ako vodimo tačnu politiku, kao što smo je vodili u vreme hladnog rata, mi ćemo dobiti sličan ishod. Nadam se da se to neće završiti onako kako se završilo sa onim hladnim ratom, kada je jedna velika sila klekla, popustila, nestala, a druga mislila da joj se sve može. E, sad se vidi da joj se ne može sve. Pojavila se i Kina, pojavio se jedan drugi koncept svetskog poretka u kojem je svet multipolaran, gde veliki deo ogromnih, važnih uticajnih faktora u svetu ne prihvataju nekakav unipolarni svet gde se njih ništa ne pita. Pa u toj situaciji mi smo na takvom mestu da moramo jako pažljivo da pratimo naše interese, da znamo koji su interesi drugih, da ih uvažavamo, ali da tražimo da se i naši interesi u tome uvaže. I to je prosto tako. Nema tu neke velike mudrosti. To da li ćemo voditi Titovu politiku ili ćemo je zvati drugačije, to uopšte nije ovog časa bitno. Nisu bitne formalne stvari, bitna je suština. A suština je da se živi mirno, da nema sukoba, da se razvija, da se gradi, da ljudi žive bolje uz sve teškoće koje dolaze zbog svih mogućih ratova, inflacija, energenata, skupoće, svih drugih stvari. Ili politikanstva. Samo da pitam. Amerika vodi glavnu reč, a onda mi čitamo stalno iz ovih medija. Amerika rekla ne treba menjati te, ne treba te kaze, ne treba tako. Albin Kurti kaže pa niste vi to dobro pročitali, meni to niko tako nije rekao. Kako to da posmatramo? Ja znam, samo ne može se gledati, ne jede se sve što leti. Dobro, pa to pitam. Ljudi pričaju, nije to ono što se stvarno događa. Pa stvarno se događa nešto drugo. Stvarno se događa to da Kurti završava posao ukidanja Briselskog sporazuma. Za koga? Pa za onoga kome ne odgovara taj koncept. Za nekoga kome odgovara da umjesto naše policije, koja po rezoluciji 1244 treba da dođe tamo i naše vojske, oni bi ipak da to KFOR dalje radi, da se ne igramo šarene laže pa da tamo tobož naši policajci uređuju stvar na severu Kosova, oni su deo kosovske policije i tako dalje. Ta stvar je sklonjena sada. Sad su karte na stolu, stvari su razjašnjene. Ako je to okupirana teritorija, onda će strana vojska tamo uređivati stvari i voditi računa o bezbednosti. A što je tu dobro za nas? Pa ništa, nema više laganja oko toga. Znači, to je teritorija koju drži američka vojska, kao tobož KFOR, u stvari to je NATO, u stvari to je američka vojska, gde postoje i druge jedinice koje su pod njihovom komandom i njihova garancija bezbednosti stanovništva Srba dole je ključna. Oni moraju to da garantuju. Jel smatrate da će biti bolja i veća? Pa ne veće, nego ne može da Rosu
upada na sever Kosova ukoliko KFOR tamo drži te stvari. A laža o tome da to baš naša policija, naši Srbi koji su deo kosovske policije tamo održavaju red, oni su u katastrofalnoj situaciji do koje sada moraju da podnose ostavke. Mm-hmm. I da izlaze iz toga, jer je to jedna lažna situacija koja je nepodnošljiva. Mm-hmm. Ali, uopšte to nije glavno pitanje. Glavno pitanje je nešto sasvim drugo. Kada će se 200.000 ljudi koji su proterani sa Kosova vratiti na Kosovo? To je faza u kojoj mi moramo... Ja mislite da je to realnost nekog budućeg perioda? To nije realnost, to je zadatak ove države. Je li to moguće? To pitam. Naravno da je sve moguće. Istorija je jedna komplikovana stvar. Istorija se kreće pravcima koji su neočekivani, nekad neobjašnjivi, a nekad se mora biti strpljiv i čekati. I mora se uspostaviti tamo život između jednih i drugih i trećih i četvrtih, svih koji je podnošljiv, koji će stvoriti uslove da se ljudi koji su odande proterani silom vrate na svoja imanja, u svoje kuće i tako dalje, ukoliko nisu porušene, u svoje crkve, ukoliko nisu zapaljene i tako dalje. To je jedna normalna stvar. Šta to znači za naš politički narativ? Kako to da oslovimo? Ja ne znam šta znači za politički narativ. Ja samo znam da je to jedna situacija u kojoj se mora jasno razumeti šta je rezultat izbora u ovoj zemlji, šta narod ovde hoće, dobro, koju politiku podržava. Dobro. I svako ko misli da će ga stranci dovesti na vlast, kao što smo već gledali u našoj istoriji nedavnoj, jel, da taj nema tu šansu, da se to više ne može dogoditi. Dakle. Prosto zato što je svet drugačiji, odnosi su drugačiji, velike sile su drugačije i njihovi međusobni odnosi. Ja već godinama ponavljam da se ljudi ne zanose, da velike sile uvijek iza zavese razgovaraju. U svakom trenutku. I kad ratuju međusobno, oni razgovaraju. Pa i sad razgovaraju, a važne stvari o kojim razgovaraju nisu Ukrajina. Tamo je manje više sve jasno. Da li će Rusi uzeti ovoliko ili onoliko, da li će Ukrajina opstati u ovom ili onom obliku, da li će Poljska, Rumunija i Mađarska dobiti svoj deo zapadne Ukrajine, da li će i tako dalje. To su druge stvari. Da, glavni njihov razgovor. Finale jedne šakovske partije. Ali glavni njihov razgovor se vodi oko toga šta će biti ovde i na Bliskom istoku. To je jedinstvena zona ozbiljnih problema, sukoba i gde se u tektonskim poremećajima traži ravnoteža i stabilnost tla. Da. O tome oni moraju da razgovaraju. Ono što sam uzeo kao sigurno kec iz rukava sad u ovom razgovoru je da postoji konsenzus da rata neće biti. Ne sme. Oni znaju da su suviše blizu ovde i da ta stvar ne može. Svi svjetski ratovi su ovde počeli. Da. Nisu Amerikanci došli u Evropu kad je Nemačka zauzela Poljsku, Francusku, ušla u rat sa Engleskom, uzela celu Evropu. Ne. Amerikanci su ušli u rat ne zbog Pearl Harbora, nego zato što su Nemci došli na jugoistok. Kao i u Prvom svjetskom ratu. Ista stvar. Znači, kad je Srbija zbrisana i kad su Nemci i Austrougarska došli ovde, onda je Amerika ušla u rat. A to naši ljudi teško razumeju. I oni stalno slušaju ove koji im ponavljaju, ma šta smo mi važni, ma mi smo ništa, šta. Da, a na kraju se sve opet vraća i opet se sve stalno radi o tome Moravsko-Vardarska dolina, put za istok, svi su tu, sad su i Kinezi tu, i pojas, i put, i tako dalje. Ovo jeste važno. Nažalost, našu. Bilo bi dobro da nije toliko važno. Činimo se ponekad da je bolje da nije. Pa je, suviše istorije se ovde događa zbog toga. Što rekli, tu smo na tom glavnom putu i to je naša nesreća. Ali, na neki način, i iz te važnosti toga proizilazi razne druge stvari. Vidite da većina Afrike ne priznaje Kosovo, da najveće zemlje Azije ne priznaju Kosovo, da našu teritoriju, sem nas samih, u jednom trenutku smo bili potpuno sami, više nismo potpuno sami. Većina u Ujedinjenim nacijama ne priznaje tu nasilno oduzetu teritoriju. Mi smo mogli da imamo sudbinu Paname, ono što se dogodilo sa Panamom početkom 20. veka, jer kad je tamo napravljeno na sličan način kao i ovde, jednim ustankom u Severnoj Kolumbiji, jedna država koja je postala vlasništvo jedne američke kompanije, koja je prokopala Panamski kanal i od tada to kontroliše. To je Kosovo zapravo. Panama i Kosovo su dva paralelna sistema, dva načina na koji se uspostavlja svoja hegemonija u jednom regionu. E sad, ovdje je regionalni hegemon bila Bizantija,
pa je bila Otomanska imperija, pa kad je Otomanska imperija morala da ode odavde, počela je rasprava o tome ko će biti regionalni hegemon. I Sjedinjene Američke Države su se uspostavile kao regionalni hegemon i svojom ulogom na Versajskoj konferenciji u stvaranju... Austro-Ugarske... Ne, to oni su sprečili obnovu Austro-Ugarske, sprečili su zapravo ono što je bila engleska koncepcija, da se obnovi Austro-Ugarska. Američka delegacija je postigla to da se stvori kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, pa se to dogodilo i u Drugom svjetskom ratu ponovo. Opet je bila koncepcija da Jugoslavija nestane, ali su opet Amerikanci podržali u početku zajedno sa Rusima, a kasnije su htjeli da oni sami budu tu, pa je došlo do sukoba sa Rusima i tako dalje, da ne ulazimo sad u to. Oni su uvek tu i uvek imaju tu raspravu i uvek se oko toga dogovaraju. Ali čini mi se da ih bojite sada nijansom da su nekako oni racionalni u tom pristupu nama, Amerikanci. Jedni i drugi, svi. Zbog svojih interesa, ne zbog naše koristi, ne. Ma kakvi? Pa dobro, ali zbog svojih interesa... Ma briga njih za nas, i Amerikanci, i Rusi, sve briga njih za nas. Njih brinu njihovi interesi i ono što je njima važno, a to što usput neke stvari... Da preformulišem pitanje. Čiji nam interesi više prijaju sada? U ovom trenutku? Naši. Naši. Samo naši interesi. Samo naši interesi. Ali dobro, naši interesi su za obično građanstvo da nekako taj vizni program ostane takav kakav jeste. Nemci nešto prete ovih dana, ako mogu da... I zašto nam oni prete? Zašto sad Nemci... Ko prete? Gde? Ja nisam to... Ja sam čitao da neki... Da kancelar, ja mislim, i čak neki u njihovom... Šolc? Da u stvari na Srbe najviše može da se utiče tako što će se ukinuti vizni program i onda će oni morati da opet... Besmislica, ma nema tu o tome. Kao i pretnje da će povući kompanije svoje da... To je sve besmislica. Znači, znate za tu. Ma oni imaju svoje interese. Kakvo povlačenje vizne liberalizacije ili viznog sistema, kakvo povlačenje kompanije. Oni imaju svoje interese da njihove kompanije ovde budu, da ovde proizvode, da trguju, da izvoze tamo gde oni ne mogu da izvoze. Svi dolaze ovde da lete za Moskvu. Šta pričamo? O čemu pričamo mi? Znači i oni samo pretnje. Pa naravno, pa to je bez veze. To je nešto što ovde stalno propagiraju oni koji bi da stvore neki problem. I da vrše propagandu nesigurnosti, nestabilnosti i ostalih stvari. To je prosto neozbiljno. Mi moramo da počnemo da razlikujemo ljude koji imaju ozbiljna uverenja i ljude koji su za to plaćeni ili misle da će iz toga nešto profitirati. To je ovako jedno stvar. Imao mi to iskustvo već. Kako se na najjednostavniji svakodnevni način razlikuju ti? Naprimjer sad gledalci, kako da prepoznaju... Apsolutno je pitanje onako šablonsko, ali čisto da malo ovako razigramo. Kako sad jedan običan gledalac može da zna ko je plaćen i ko ima interese, a ko tu stvarno je posvećen ime? To ljudi znaju. Uopšte to nije nikakva posebna tehnika saznavanja toga. Ljudi to znaju, ali mi imamo medije, imamo društvene mreže, imamo razne stvari gde se stalno vrši pritisak. I većina ljudi se izmakla iz toga. Ljudi gledaju šta je oko njih, šta je njima važno i ne brinu se mnogo oko toga šta će ko da priča, šta će reditelj da priča, šta će istoričar da priča, šta će političar da priča. Svako priča ono što je njegova priča i ljudi to znaju i onda se opredeljuju prosto prema onome što se njima čini razumno ili ispravno ili gde ima neke argumente i tako dalje, ali to sve više nema tako katastrofalan uticaj na javno mnjenje. To više, to obilje propagande i svega i svačega, to više ljudima nije toliko važno. I to se vidi od izbora do izbora. Stalno vidimo tu situaciju. Ljudi gledaju ove neke praktične stvari. Koliko će... Kakav je vazduh? Jeste, i kakav je vazduh, a i oko toga ima mnogo propagande. Jel mislite da je sad propaganda to ili stvarno da je karakter tog vazduha ipak zabrinjavajući? Je, zabrinjavajuće, naravno, jeste. To je sve zabrinjavajuće. To je sve zabrinjavajuće. Treba zatvoriti fabrike, treba ne proizvoditi, treba ljudima zabraniti da lože. Povećan postotak onih obolelih ipak, jel ne? Dobro. Ne insistiram na ovom pitanju, ajmo dalje. Slobodno insistirajte, ja nemam ništa protiv svih pitanja, sve to u najboljem redu, ali to je sve deo iste stvari. To je deo pritiska na stvaranje jednog javnog mnjenja,
zemlja postigne suficit u platnom bilansu, ali odmah tvrdimo da je to zbog inflacije. Nije to zato što su plate povećene, zato što je... Mislim, nisu to tako komplikovane stvari. Sve je to, ipak se to jasno vidi i nije to nekakva priča. Što mi ne pređemo na pozorište? Evo sad ćemo. Sam sam sebi dosadno. Evo, samo dva kratka pitanja. Samo dva kratka pitanja. Hoće li ovi izbori u Americi imati bilo kakav uticaj? Neće. Neće, dobro. Neće, zato što nema razloga. Oni ne menjaju svoju spoljnu politiku. Shvatili smo. To je sve kod njih se odnosi na unutrašnju politiku. Ajmo sljedeće samo. Rekli ste Kina kao regionalni faktor, a i sad ova poseta Nemaca Kini. Hoće tu nešto sebe... Pa to sve govori. To sve objašnjava. Šta? Evo ja, na primjer, šta objašnjava? Pa to sve objašnjava da je, na primjer, šef federalnih rezervi pre 15 godina, Greenspan, čuveni, koji je bio šef Centralne američke banke, je reagovao na jedan članak koji se pojavio u Wall Street Journal. To je onako glavna novina američke ekonomije, privrede i tako dalje, gde je neki čovjek napisao kako se mora zaustaviti rast Kine, da je to nepodnošljivo da Kina ima takav razvoj i da to mora da se zaustavi. Onda je Greenspan, šef federalnih rezervi... A, sećam se iz prošlog puta, rekli ste da Kina mora se ostaviti ona lokomotiva sveta. Pa jeste, pa ja to stalno ponavljam. To svi znaju. Evo ja naučio. Kineska ekonomija, ona je ključna za sve svetske ekonomije. Ukoliko se ta ekonomija zaustavlja, zaustavlja se svetska ekonomija. Znači, to je sve besmisleno. Normalno je da Nemačka, koja je najjača evropska privredna sila, ide u Kinu da se dogovara o ekonomskim stvarima, o investicijama, o infrastrukturi, o trgovini, o tržištu. Ako ste rekli da su ovi koraci koji su vezani za Ukrajinu i Rusiju i jedna vrsta okupacije Nemačke jer se približila Rusiji, a to je za Ameriku nepodnošljivo. Kako će onda Amerikanci reagovati na sad posetu Nemačke Kini, koja opet može da predstavlja jednu opasnost za blisku ekonomsku saradnju i uzdizanje Nemačke? Kako će reagovati? Kao što su i do sad reagovali. Prisluškujući Merkelovu, dižući u vazduh Severni tok 1 i 2, radići sve te stvari. Tu nema igranja. To su ozbiljne stvari. Mislim, ne znam da će baš srušiti avion sa 400 privrednika Nemačke koji idu u Kinu, ali će gledati na sve načine da tu vezu koja Nemačka ima sa Rusijom, da isto prekinu i Nemačku ideju o tome da se sa Kinom poveže na način koji Amerikanci im odgovara. U ostalom, zemlje u kojoj Kinezi imaju najveće interese, najveće ulaganja, najveću intervenciju ekonomsku su Sjedinjene Američke Države. Nije ni Nemačka, nije ni Srbija, nije ni Indija, nego Kina je najviše prisutna upravo u Sjedinjenim Američkim Državama. I to su najveći partneri. Oni najviše međusobno rade zajedno. E sad, to što oni kažu da moraju odvojiti Rusiju od Nemačke, pa da moraju odvojiti Rusiju od Kine, zašto je to? Pa zato da ne moraju oružjem i ratom da rešavaju problem koji imaju sa Kinom. Ogroman dug koji imaju prema Kini, preveliki uticaj Kine na svetske ekonomske procese. I ono što je Kina preduzela, što u prvo vreme većina sveta nije uopšte razumela, šta je to pojas i put, šta to oni rade. Svaka ekonomska kriza u istoriji kapitalizma rešavala se velikim javnim projektima izgradnje infrastrukture, zapošljavanja ogromnog broja ljudi i tako je rešavala to Hitlerova Nemačka, tako je radila Rooseveltova Amerika, u krajnjoj liniji tako je radila Staljinova Sovjetski savez. Tako je bilo i u Jugoslaviji posle rata. Jeste. Veliki projekti zaposlu veliki broj ljudi. Sada je to i kod nas. Znači, finansira se stanovništvo, zapošljava se na velikim mega državnim intervencijama tamo gde može pruge, putevi, mostovi, industrializacije i tako dalje. Ali Kinezi su to proširili. Oni to ne rade u Kini. Oni su u Kini taj proces skoro doveli do nivoa. Oni su imali 32% godišnjeg rasta ulaganja u kapitalne investicije. To je ono što je diglo Kinu. 32% godišnje su oni rasli 15 godina na ulaganju u kapitalne investicije. Znači, industrializacije, infrastrukture i sve ostale stvari. Sada su oni taj svoj projekat koji je bio u Kini proširili na čitav svet. Oni sada ulažu u infrastrukturu, u industrializaciju, u komunikacije, u čitavom svetu. To se zove pojas i put. Znači, ne samo u Kini, kao se nekad rešavala ekonomska kriza. Svetska ekonomska kriza, najveća svetska ekonomija, rešava tu svetsku ekonomsku krizu time što taj koncept reindustrializacije,
velikih infrastrukturnih projekata i tako dalje širi na ceo svet, globalno, širi izvan svojih granica. Eto, to je ono Kina što... industrijom kao nekad Amerika medijima. Pa ne, nije to. Medijima se vlada, a industrializacijom se i komunikacijama rešavaju problemi gladi, nezaposlenosti, recesije. Mislim samo na uticaj. Pa, uticaj je druga stvar. Kinezi nikad ne povezuju svoje intervencije u drugim zemljama. Ono što kažu Amerikanci, string se teče. Kod njih nema političkih veza sa njihovim ulaganjima. Oni ne postavljaju političke uslove nikome. Kakav će imati režim, kakvi će biti odnosi, šta će oni dođu, urade svoju stvar i odu. To mi je rekao Sam Nujoma, predsjednik Namibije, još pre 20 godina. Nova stvar se desila u Africi, prvi put dolazi sila koja dođe, završi posao i ode. Ne postavlja ni ko će vladati, ni koja će biti ideologija. Pa koji interes onda? Molim? Pa koji interes onda? Pa taj interes. Taj interes da se razvija i ona i ceo svet. To je potpuno novi koncept. To nije koncept razaranja drugih, nego stvar je pomaganja drugih da bi i tebi bilo dobro. Hvala. Ajmo sad o pozorištu. Rekao sam prošli put da sam mislio da KPGT nešto ili ne radi ili slabije radi. Prosto nismo imali prilike da čujemo. Ne reklamira se dovoljno, ne priča se dovoljno u medijima. I onda su mi bili neki prijatelji iz Zagreba i kaže da, ima predstava, bili smo i dešava se. Ono što mi znamo da je na programu 5 predstava, je li tako? Trenutno jeste 5 predstava, a ovo je vrlo zanimljivo što ste rekli. Pa ne reklamira se, nema mi novca da reklamiramo. Mi smo jedno siromašno pozorište. Zar nije kultura besplatna u medijima? Ma nemojte, kako je besplatna? Pa KPGT nije spomenut na RTS-u 20 godina. Što? Pa, ne znam, od onog trenutka? Pitajte njih, pitajte zašto u Kulturnom dnevniku, Metropolisu, u svim emisijama iz kulture nemate nikad ništa o KPGT-u. Ljubiša Ristić je reditelj, dobro, već u godinama, iza mene je cela karijera i sve ostalo, ali ja 20 godina nisam režirao ni jednom beogradskom pozorištu. Ovde režiraju svi mogući koji dolaze iz celog sveta, iz okoline, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, iz Makedonije, iz svih strana. Glavni uslov je da kažu da je Srbija fašistička zemlja. I odmah dobiju da rade u Beogradu. Ima i toga, ima i onih koji rade na drugačiji način. Pa ima ih ovih iznutra. Ima i ovih iznutra koji isto to govore. I naravno, oni njima su otvorena sva vrata, svih beogradskih pozorišta. Ja ne čeznem da radim u beogradskim pozorištima, jer nam ne valjaju ništa. Da. Ne, ja ne čeznem. Moja trupa je odlična, izvrsni mladi glumci. Mi igramo predstave koje igramo već po 30-40 godina. Mi imamo trenutno 5 predstava koje čekaju, koje su skoro gotove. Ali nemamo para da napravimo scenu, kostime, da ih reklamiramo. Pa tako čeka Don Juan Petera Handkea, tako čeka Nemačka smrt u Berlinu Hanjera Millera, tako čeka Tri sestre Čehova, tako čeka Dama sa psetancetom Čehova, tako čeka Zamjatin, mi. To je naših 5 predstava koje već imamo 2-3 meseca pred kraj, ali kad budemo u stanju da imamo grejanje u šećerani, da možemo da objavimo na društvenim mrežama, nemamo para ni za bustovanje. Nema, mi smo posljednje pare, neke male pare što od grada dobijamo, dobili u junu mesecu. I kažu da je tako i sa ostalima, koji inače... Nije, varate se. Naša godišnja dotacija... Ne mislim u količini para, nego mislim u tom... Ne, u količini para je reč. U količini para je reč, jer naša dotacija, to nešto što dobijemo od grada je 14 miliona za program, a oni dobijaju po 300, 350 i 400 miliona za isti program kao i mi. Nemaju mnogo većih brojnih predstava, ni premijera, ni bilo čega. Samo imaju ogromne ansamble, imaju ogromnu tehniku. Mi nemamo ni ansambl, ni tehniku, bilo šta. Prema tome, kad me pitate zašto niste znali uopšte da KPGT igra, to je vaš problem. I problem, dolaze ljudi, što kažete, iz Zagreba, dolaze iz inostranstva, dolaze sa svih strana, oni vrlo dobro znaju da KPGT igra. Uprko svemu. Nama je sad malo lakše poslije. Poslije 2-3 godine nas više ne izbacuju izvršiteljima, ne dolazi nam policija. Nemamo ono što smo imali u vreme posle, kako se zove ono, oktobarska revolucija. Da. Vi to bolje znate. Da, posle toga smo imali 20 godina terora. Da. I ne da. Samo prećutkivanja, nego i maltretiranja. Ukidanje vode, struje, sve ono što su radili. Je li to sad prestalo?
Pa sad je trenutno prestala. Ne znamo kako će biti nadalje pomoć. Mi smo spremni na sve. Mi se nadamo da neće biti. Ali me interesuje sad, vi ste, ako meni drugarice glumice kažu da su vaše predstave učile na fakultetima, o vašim predstavama i iz vašim predstavama, kako se onda desi da u umetničkim krugovima... Pa imamo bojkot. 20 godina ima ljudi koji nikad nisu ušli u kapeljete. Oni misle da je to ideološki stav. Oni njih na akademijama, na FDU, na primjer, uče da jeste, to su bile fantastične stvari, nema to više. Ristić, on je umro otprilike kad Isterija i Nušić. To je prošlo, to je bilo nekad. Ja sam napravio gomile predstava za ovih 20 godina o kojima nikada nijedan kritičar nije ništa napisao. Oni ne dolaze. Ali to je svesno. Mi živimo u zemlji u kojoj je demokratija, u kojoj svako priča šta god hoće, ali... Kao što su bile sankcije protiv kulture, jedine koje su funkcionisale. Ne protiv nafte, ne protiv bilo čega u vreme sankcija. Samo protiv kulture nije bilo izuzetka. Nema šanse nikakve. Nije moglo da se objavi strip, nije moglo da se ide u inostranstvo, da se gostuje, nije moglo niko da dođe, ni odakle, tako dalje. Tako i sada u našoj slobodnoj demokratskoj zemlji mi imamo kulturne bojkote, imamo kulturnu politiku koja tačno razdvaja mene, na primjer, i moje pozorište od onoga što je mainstream, koji drže umetnici koji su razni politički aktivisti u raznim vlastima od kako ovde vlasti postoje. Ja vas sad samo da kažem gledaocima, ja opuštam Ljubišu i ne bunim se protiv toga što on kaže. Naravno, mi imamo i svoj pogled na to. Opravdajte se. Pa da. Ne. Pa da, kako da ne? Ja hoću samo našim drugarima iz pozorišta da se opravdam, da kažem da sam gledao u posljednje vreme za moj račun puno dobrih predstava. I sad, verovatno, vi imate drugi pogled na to, ali dajte da pričam o ome... Nemam ja nikakav drugi pogled na to. Ja uopšte nemam pogled na to. Mene to uopšte ne interesuje. E, ste bili u nekom pozorištu? Kako ne odem, pogledam. Šta ste gledali poslednje? Sve vidim razne stvari, ali ne interesuje me to mnogo. A šta ste videli poslednje? Video sam svašta, razne predstave, samo evo, na primjer, od kraja pandemije više ne idem u pozorište. Aha, dobro. Što bi išao u pozorište kad tamo se ništa ne događa? Dobro. Ajte mi onda da kažemo, da iskoristimo ovaj trenutak. A vi mislite da ja nisam kompetentan da to kažem? Ne, ja baš mislim da jeste. Naprotiv. Jeste. Sad ću vam reći još nešto drugo. Mnogo je gora situacija nego što vi mislite. Pozorišta su prazna. Da, nemojte me gledati, prazna. I pored ogromnih para koje ulažu, ogromnih pomoći koje imaju, ogromne ulagivanja politike svakom mogućem ko pljuje na državu i na ostale stvari, pozorišta su prazne. Kako mislite, kada je publika u pitanju? Tako je, lepo. Ja znam za primjere da se karte prodaju u 5 minuta. Jel da? Fantastično. Koliko pozorišta ima u Beogradu? Ja mislim da... 4. Ovo je posljednja predstavnica u Evropi u kojoj nema. Viš, ima 4 pozorišta, ima 2-3 ove komercijalne grupe koje se zovu pozorišta, jel? Ali imate 4 pozorišta. Dobro. U gradu koji ima skoro preko 2 milijuna stanovnika. Znate li vi šta je situacija kod nas? Kod nas je katastrofa. Mi nemamo balet, nemamo operu, nemamo pozorište, mi nemamo ništa. Kod nas grupe privatnika drže institucije, drže sredstva za proizvodnju, drže budžete i ne daju nikome da priđe. Stotine mladih, talentovanih ljudi idu gladni ulicama. Zašto? Da bi oni snimali televizijske serije, da bi oni držali sva pozorišta i sve uloge i ostale stvari, a da im se politika ulaguje sve vreme, da ih ne dira, da ih mazi, gladi po glavi. Za jednu katastrofu. Mi imamo apsolutnu kulturnu katastrofu. I to će moliti se menja. Jer ništa privreda ne vredi, ništa razvoj ne vredi, ništa privredni rast ne vredi ako imamo to u kulturi što imamo. A imamo potrebu da se stvori alternativni kulturni sistem koji će zaposliti ljude, dati kreativnosti prostor, dati mogućnosti, a nemojte nasedati na tu propagandu. Dobro. Ajde da ovaj deo razgovora, sigurno je zanimljiv, da ostavit ćemo ga za jednu sljedeću, ali da, iskoristimo ovaj deo. Nećemo ostaviti ni zašto. Ne, hoćemo... Neću ja više o tome da pričam. Nećemo da pričam. Ne, ja imam 76 godina, mene baš briga za to. Ne, meni je bitno da dođete sljedeći. Mene uopšte ne interesuje. Ja gledam tu decu koja idu gladna ulicama i nemaju posla. Zašto? Da bi polutalentovani, polupismeni, neobrazovani umetnici... Kultni umetnici, ovdje je svaka predstava kultna, ovdje su svi kultni umetnici, da bi oni držali sve pare
sve institucije, svu vlast u kulturi i da bi ucenjivali stalno svaku vlast da njima to omogući, a da drugima spreči. Mm-hmm. Šta to mene briga? Mene to uopšte ne interesuje. Dobro. Hajmo ono što nas interesuje. A da, šta nas interesuje? Šta je na programu KPGT-a? Šta je na programu? Večeras je psovanje publike Petra Handkea. Psovanje publike, psovanje publike. Jeste, mi to igramo već 20... Kažu da smo mi tema. Mi smo već 22 godine to igramo. Mm-hmm. To je, mi smo jedino pozorište kada se odigralo 7 naslova Petra Handkea, Nobelovca koga se kune cela zemlja, a niko ni ga čita, niti ga gleda, niti ga izvodi. Mm-hmm. To je bruka i sramota, ali to nema nikakve veze. Mm-hmm. Mi igramo... više od 40 godina Šekspira, Richarda III. Nekad smo bili pozorište koje igralo više Šekspira, kao KPGT, više Šekspira nego sva jugoslovenska pozorišta zajedno. Mi smo odigramo po 6 Šekspira za jedno leto, pa onda dalje svake godine po 1-2. Sad su se setili da igraju i Šekspira. Beogradska pozorišta ne igraju ništa. Beogradska pozorišta ima sjajne, talentovane glumce kojima karijera prolazi u tome da ništa odigrali nisu, sem kafanskih budalaština i viceva iz sitkoma i ostalih stvari na pozorišnoj sceni. Znate što rade u Beogradu? Igraju po scenarijima filmova koji su vidjeli u bioskopu. Sva pozorišta su preplavljena predstavama koje se igraju prema nekakvim filmovima. Pa šta to govori? Nemaju ideju ni o čemu. Ako ne vide na platno, oni ne umeju da naprave predstavu. Koliko je takvih? Pa prebrojite po beogradskim pozorištima koliko je predstava rađenih po filmovima. Mislim, neću dalje ništa, stvarno. Mislim, mučno mi je od toga sve. Dobro. Ajte onda nekako da nađemo jednu nijansu. Šta igramo mi, pitali ste? Da. Pa igramo već 52 godine igra se moja predstava Buba Uhu. Jasno. I sada već imamo skoro 250-300 puta u Jugoslovenskom dramskom je igrano to 46 godina. Onda smo mi, kad je Nikola Simić umro, kad su oni to skinuli s repertoara, jedva dočekali da skinu, da se ratosiljaju te bede Bube Uhu, jel? Ovoj koji su igrali 1500-600 puta. Pa smo mi to napravili sa mladim glumcima. Pa to igramo onako na radost publike, evo već nekoliko godina. Stalno novi mladi glumci ulaze u to, uče se na tome, igraju jednu takvu komediju koja je fenomen svoje vrste. To je treća predstava koju igramo. Pa igramo Franca Ksavera Kreca, igramo Strah i nada u Saveznoj Republici Nemačkoj, jedna savršeno aktuelna predstava jednog velikog pisca koja je nekad igralo po 40 pozorišta istovremeno u Nemačkoj i Evropi. To je o 9 stanova u... Ne, to je Nemačka. To je Savezna Republika Nemačka. To je ovo što je današnji svet. To je priča o tome. On je to napisao 82. i 3. godine. Mi igramo jednu neobičnu predstavu gdje su to simultana zbivanja i tako dalje. Igramo pored Richarda, pored Bube Uhu, pored Kreca, pored ovoga Handkea, igramo još jedno Handkea, to je Veliki pad. Mm-hmm. Trenutno ne igramo jer je Rada Đuričin bila bolesna, pa je na svu sreću fantastično ozdravila. Jeste. I to je ono što ja moram da objavim kao najvažniju stvar od svega ovoga o čemu pričamo. Rada Đuričin je zdrava. Ona je uspela da savlada jednu strašnu galopirajuću bolest koja je pretila da je u njenim godinama uništi i razori potpuno. Mi smo pre neko večer prvi put izašli sa njom do restorana u Beogradu na vodi. Radovala se ona, radovali se mi. Ona je u domu za stare gde joj daju divnu negu, ali će uskoro i kući jer konačno je sada i mentalno i fizički potpuno se vratila i sada je fantastična. I to je ono što je najvažnije. Stvarno, a sve ovo drugo baš me briga. Dobro, ali ono što nas je briga, kako neko sad hoće da ide ovaj, čuje sve naslove, gde da potraži informaciju, kako se dolazi do karata? Vrlo prosto. Svaki dan ljudi zovu jer vide na internetu, vide na našem sajtu, znaju telefon, oni koje to interesuje, oni se javi, zovu. A tu je najmanje ljudi iz pozorišnog sveta. Dobro. Najmanje, njih to ne zanima. Oni imaju svoje prioritete. Dobro, ali počeli smo da pričamo sve više i više o tome, pa će polako stvari ne da... Ne verujem. Ali ajte da verujem. Nećemo ništa pričati o tome. Vidite, ove novine, sve što imate poređene ovde, uopšte nemaju pozorišnu kritiku. Da, da. Niko ne piše pozorišne kritike. Niko uopšte se ne bavi time, nikoga to više ne interesuje. Sve je to samo jedna čista politika i ništa drugo. A
To je veoma opasna stvar. Ukoliko to tako se nastavi, ukoliko se ne vrati nazad i pozorišna kritika i muzička kritika i književna kritika, ukoliko ta cela stvar ne postane samo gola komercijala i propaganda, ukoliko se država ne potrudi da zaštiti umetnost, ukoliko ne prestane da daje komercijalnim prevarantima ono što su državne pare za umetnost, da bi pravili svoje komercijalne filmove, predstave, budalaštine i tako dalje, cela ta stvar će otići dođevalo. To je prosto, to je jasno. Nema, to se već vidi. Znači, država ima apsolutnu krivicu što nema svoju politiku u toj stvari. Država ima novac da pomaže umetnost, da pomaže ono što je slabo. Umjesto toga imamo genijalce, nekakve ministre kulture koji su bili, koji su na tržište, svi na tržište. Ja sam na tržištu 50 godina. Oni nikad nisu bili na tržištu. Oni samo zavise od države da se ogrebu, da uzmu pare, da uzmu budžete i da rade svoje komercijalne svinjarije. Eto, to je cela priča. Ako ništa drugo, imali smo jednu ovdje pozorišnu kritiku u ovom trenutku. Ma da, vrlo je teška situacija. Nije uopšte šaljivo. Uopšte je vrlo je teško zato što imamo veliki broj škola, imamo mnogo talentovanih ljudi, imamo sve. Oni ne mogu da dođu do posla. Oni ne mogu da rade. Oni ne mogu da žive od toga. Oni su prinuđeni da rade ko u Americi, da kelnerišu, da čuvaju decu, da vode kućiće umjesto da se bave umetnošću. Da li su slikari, da li su glumci, da li su reditelji, da li su pisci. To je jedna vrlo teška situacija. A to je veoma mali novac koji se može u to uložiti, da ta stvar se promeni. Nikoga nije briga za to. I ako ćemo mi podržavati našu državu i politiku u spoljnoj politici, u ekonomskom razvoju, ne možemo da je podržimo u kulturnoj politici koja je katastrofalna. Hvala puno.